Kako su mediji izveštavali o zločinima zbog kojih je Srbija zaleđena u bolu? Šta su reporteri videli i čuli? Šta nije ušlo u njihove izveštaje? O tome razgovaram sa zamenikom urednika sajta Politike, Markom Lakićem, i direktorom Ekomedija, Duškom Vukajlovićem. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Evo, najpre da krenemo, Marko, od vas. Ja samo zapravo, mi je palo na pamet da vas zovem u emisiju i da radimo ovaj aspekt priče. Kada sam juče pročitala vaš tekst pod naslovom "Tata dolazi, ja umirem". Pa šta da vam kažem na to? Šta reći na to? Da, je li ovo bio vaš, sigurno jeste, ovo je svima nama najteži zadatak koji smo imali, da uopšte pričamo o ovome i da pišemo o ovome. Mogu da vam kažem jednu stvar, možda će zvučati čudno. Ja nikada lakše nisam napisao neku priču, ali to je zato što je to tamo bilo toliko upečatljivo. Znate, mislim, da sad da izdvojimo kontekst, ali sve te stvari su tamo toliko bile nespojive. Taj predivan kraj, ta Šumadija, da vam kažem nešto, to, znate, mislim, ne mogu da vam opišem ta tragedija sa tom lepotom okolo, to jedno malo tradicionalno srpsko mesto koje nije bogato ni siromašno. Ti mladi ljudi koji su ostali tu da žive, znate, oni žive od poljoprivrede, nisu otišli u grad da rade kao dostavljači, da sede u kockarnicama, to je bila neka budućnost Srbije, te sredine, znate. I prvi čovjek na kog sam naišao i kog sam pitao šta zna o tome, njegova unuka je ranjena u glavu, negde u predelu oka, u kuk, taj metak je prošao kroz njenu bešik, on je rekao da je ona tog trenutka bila u komi. Mislim, znate, ostanete bez teksta, ne možete vi da... Bude neprijatno. Meni, recimo, posle toga bilo strašno neprijatno, iskreno da kažem, nisam bio spreman za toliki šok. A da vam kažem nešto, mislim, još jedna, vrlo onako, mislim, to nisam pisao, bilo je neumesno. Kad sam krenuo tamo, taj ubica još nije bio uhvaćen. Svude okolo je policija. I pravo da kažem, i meni je bilo strah da ne iskoči iz nekog grma, ja idem sama automobilom. Dakle, to je bilo u toku noći, a? Pa, to je bilo rano ujutro. Ja sam imao sreće, ja sam, da kažem, došao iz tog pravca Smedereva, od pozadije, jer većina novinara bila došla iz pravca Mladenovca. I kad sam porazgovarao sa tim ljudima, oni kažu, evo tu gore, iznad sela, i sad vi mislite da je to negde dalje, to je stvari odmah do sela, jedan fudbalski teren, to su ti neki borovi, i taj spomenik streljanima, Nemci su streljali neke tu meštane za vreme Drugog svjetskog rata, i da se to tako desi na istom tom mestu, kao neki usu. Znate, mislim, ljudi na selu veruju u razne stvari, bogobojažljivi su, sujetni su. Tako da ću da vam kažem... Teško je pisati o tome. Ja sam pisao pre neki dan i vezano za priču u školi ili tako, u Pucnjevu i ovaj zločin. I znate kako, sve to prolazi kroz nas. Mislim, mi nismo roboti. Mi ne možemo da kažemo, znate, sad smo mi završili, zato ugasili smo računar i idemo kući i nastavimo svoj život nekim drugim temama. Ja sam tog dana došao kući i moji deci rekao, daleko bilo, ako se nađete u takvoj situaciji, morate da uradite to i to. Mislim, ne zato što su moje deca toliko porasla, nego zato što živimo u takvom vremenu. Nadam se da nećemo više imati prilike, mada znate kako ono što kažu, Srbija je deo sveta, svet je stigao u Srbiju, da li je to svetski trend, ne znam kako da se izrazim, ja bi samo volio da to stane na ome. Bio sam u kontaktu s nekim prijateljima iz Hrvatske, oni su strašno potreseni i kažu, nema razlike da li je to Srbija, da li je to Hrvatska, Slovenija, Sarajevo, da li je to neka Nemačka ili bilo koja druga zemlja. Jednostavno, to su opasnosti koje vrebaju sa interneta. Internet danas vaspitava decu. Malo roditelji vaspitavaju decu, znate, mislim. Nedavno sam došao u posjed jedne knjige, zove se Internet higijena. Internet formira sve oko nas. Internet formira našu decu, internet formira naše društvo. Mi moramo da se pozabavimo time, jer internet nema urednika. Znate, ja imam uvek nekog i navikao sam da iznad sebe imam nekoga kome ja moram da dam da pogleda to što sam radio. Tako sam vaspitan, znate, mislim. To je kad radite u jednom velikom sistemu, a vi na internetu možete da postavljate šta god hoćete. Evo sad ova deca koja prete, ismevaju, da kažem, taj zločin. Očigledno bi trebali u škole da uvedemo tu neko obrazovanje koje će nas naučiti, nas nego. Mislim da smo već, da kažem, trajno zakasnili, kao da imamo previše godina, ali da bi te neke buduće generacije pripremili za to i za te opasnosti koje vrebaju. Da. Duško, kakav je vaš utisak posle svega ovoga što smo videli? Ja sam, evo, kad ste na početku pitali kako izveštavati o ovakvim stvarima, ja sam, evo, još malo 30 godina u novinarskom poslu, pisao sam na različite teme. Jedan od prvih tekstova koji sam pisao kao mladi novinar kad smo je poslali teren je bilo upravo ubistvo jednog momka u Zemunu i razgovor sa njegovom majkom.
on je bio neki, da kažem, sitni kriminalac, ubijen u nekom obračunu i sad, sećam se, tad i suza njegove majke i tog celog okruženja, ali to je bilo jedno ubistvo koje možemo okarakterisati kao mafijaško ili kriminalno. Ovo što se sad desilo, i pogotovo u školi, a i ovo u Mladenovcu, je zaista nešto što ja za 30 godina karijere nikad nisam video. Nisam ni sanjao da može da se desi u Srbiji i priznajem kad sam čitao slične vesti, da li iz Amerike ili iz Rusije, znate, vi to pročitate, ali nemate, nažalost, nemate neko osjećanje prema tome, jer to je negde tamo daleko i ne gledate ili pogledate, ali doživljavate to više profesionalno. Ajde, kako da mi to obradimo, da pustimo lepu fotografiju. Ali to se tamo dešava svakog dana. I to se dešava, da, ali je daleko od vas. Ovdje prva reakcija moja, kad je bila Pucinjava na Vračaru, pošto firma u kojoj sad radim je na nekih stotinak metara od škole, i nismo čuli pucnjeve, čuli smo sirene, čuli smo hitnu pomoć, policiju. Šta se desilo? Pogledam, ne znam ko je prvi pustio vest da je pucnjeva. Bilo je pucnjeva u školi na Vračaru. Ja sam se presekao, pošto mi dete ide u školu na Vračaru. Znate, onda, malo je glupo to reći, ali olakšanje kad vidite da to nije ta škola u kojoj ide dete, nego neka druga. Da. Onda opet se nadate, prve su vesti, pa kao nema, ima malo povređenih, neko je možda pucao, doneo, i to se dešavalo često, donesu deca pištolj u školu ili neku vazdušnu pušku ili nešto. To su samo domar. Domar, da. I onda kao nadate se nije bili... ništa. Okay. Ali kad vidite koliko je tu policije, koliko je tu kola hitne pomoći, shvatite da je nešto mnogo ozbiljnije i kažem, ja mislim da je najteže, naravno, pored roditelja koji su izgubili decu, pored dece koja su bila u ručonici, koja to nikad neće zaboraviti, ali ljudi iz hitne pomoći koji su ušli unutra ili policajci koji su zatekli taj prizor, verujem da niko od njih, bez obzira na kakvim su ranije intervencijama bili, nije video tako nešto, nije bio spreman za to i kako su i oni sami reagovali. A onda su samo noć kasnije ili dve noći kasnije morali ponovo da reaguju isti ljudi i da ponovo gledaju leševe mrtve dece i da traže i zaista su oni, pitali ste kako mediji izveštavaju. Ja sam pre neki dan rekao u jednoj emisiji i žao mi je, nisam primetio da se promenilo. Danica Grujičić je izašla, držala je ispred urgentnog obraćanja novinarima i pročitala jedan spisak lekara koji su prvi pritekli, koji nisu bili na dužnosti, došli su da rade, došli su da operišu, da spasavaju živote. Ona je pročitala taj spisak i ja nisam video nigde u medijima posle ni reč o tim ljudima, o tim lekarima. Mediji se bave iz dana u dan i sekunde u sekund se utrkuju o privatnom životu i jednog i drugog ovog, nažalost, dečaka koji su počinili monstruozan zločin. I mi od njih pravimo neke antiheroje ili heroje, ali pokušavamo, prve reakcije su bile strašne isto u medijima, da se opravda to što su oni uradili na neki način, jer su bili da li zlostavljani, da li ovakvi, da li onakvi. A ne bavimo se, mislim da treba više prostora dati svakom ovom heroju, svakom tom lekaru, svakom onom radniku hitne pomoći koji je ušao, lekaru, policajcu. Najpotresnije nešto sam pročitao, a u moru svega, je ovaj status koji ste pustili malo pre majke ove devojčice Tlumiljski. Nisam čitao tekst koji kolega kaže da je pisao policija, ali jedan sjajan tekst isto. Mislim da je bio u Alo novinama pre neki dan početak teksta sa tom tišinom koja se osjeća ispred škole. I to je ono što sam ja prvo osjetio kad sam otišao tamo nakon tog događaja i sutradan kad sam vidio tamo. Ja mislim, nekoliko hiljada mališana se okupilo iz različitih škola, došli su da postave cveće, ali svi onako u tuzi, u tišini, bez graje, bez buke i to je nešto ćemo mi svi zapamtiti za ceo život. Marko. Znate kako, ne možete da opišete sve što vidite. Jednostavno, nije umesno, možda nije ni ljudski. Ja sam, vidio sam jednu gospođu, ja sam u tom tekstu, kad se to desilo, samo napisao da je ona imala dve različite čarape. To je, time sam pokušao da stavim do znanja da je ona na brzinu izašla iz svoje kuće. Ona je unuka devojčice koja je nastradala. Odnosno, ona je baka devojčice koja je nastradala, izvinjam se. Njoj su otprilike već rekli šta se je desilo. Ona je probala da, jednostavno, žena je odbila da to prihvati i dalje je čekala tu. Ja se ponudio vodom, pitao sam da odem do apoteke da kupim nešto za smirenje, da i damo. Znate kako, vi tu brigu i tu tugu, vi to ne možete da prenesete, mislim. Ja barem kao novinar pisane reči, ja to mislim da nisam sposoban. Ni to osjećanje, da. Pravo da vam kažem, a vi možete da sugerišete kako je to teško, ali kažem, najbitnije je da se zadrži nekada, kažem, neki profesionalni nivo i osjećanje sa tim ljudima. Nažalost, mi smo još imali vest da je otac ovog momka, tako što je pucao u Mladenovcu, da je on
preminuo, tako umro od srca, pa je to onda demantovano. Da li je to demantovano? Mislim, znate kako, mene zanima ko je u stanju da smisli takvu glupost i uopšte da pusti. Na stranu ko se upecao na to, ko se nije upecao od urednika, novinara, medija, ili tako. Znate, mislim, ja ne mogu da shvatim da čak i ovakvim okolnostima postoje ljudi koji uopšte ne shvataju za dovoljno ozbiljno. Hvala mnogo što ste bili ovde danas. Pričat ćemo još, nažalost, nadam se više nikada o ovim temama i na ovaj način.